Puno je u areni. Sportski pozdrav, tu su vrte ukili, jel da je? Ja. Možda malo Jablan teži. Pazi, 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 pazi! A zdravo je! Vrati će se! Vrati će se, vrati će se! Hajmo iz areni! Pomak, može malo! Pomak! Pomak, ej! Nema vraća! Nema vraća! Gornji, gornji, gornji! Hajduk guži to je. Ako si jači, kaj nisi guži. Sada je u klincu dobio mi ništa ostaje. Gledaš, ja sam čekao se nije čekao. Ako je udara... Ja sam ovo sad gledao. Mišicu. Gledaj, pravi čak. Čepizu.